Za njega je učešće u ovom TV formatu završeno, izgubio podršku publike i vreme da napusti Belu kuću. Nedelja je rezervisana za izbacivanje za Elit. Noće su se za opstanak u Eliti borili Marko Njušević, Janjuš Mioni, Jovanović i Aleksa Erski. Oni su odgovorili na izazov kojim je zadao veliki šef, a pravila nalažu da će pobednik u igrici biti duplirani glasovi. Međutim, niko nije odno pobedu, pa nikome nisu duplirani glasovi. Pravila igre bila su takva da naduvaju balon dovoljno kako bi mogli da obore čaše koje su se nalazile pred njima. Najmanju podršku publike imao je Aleksa Erski.